Ćao, danas se nalazim u studiju i snimam svoju treću pesmu. Ova pesma je brza, energična, eksplozivna i... pa i to je to. Cijela pesma je vatrena, gori pesma. Znači da vam početak ide, gledaj, ovdje počinje pevanje. Ide. Dugo se gledamo, Tako je. još duže čekamo. Svi misle da smo par i da smo... Ajmo sad to. Pa u pesmi se radi o ljubavi, o dvoje mladih koji se vole, koji bi željeli da budu u vezi, ali... Kakvi su to hieroglifi, bre? Muško ne smije da pita... Da, ali... Dečak ne smije da pita devojku. Da li mogu da počnem? Ne. Hvala. Ali se... Ne. Ali, jednostavno, dečko se boji da priđe devojci da je pita za vezu, a ona to jako želi. Zadnju ti šansu dajem da hrabro skupiš. Budi se, Super! ako noćas me ne poljubiš. Gubi se. Četvrto. Ne možeš da kažeš Filipa, samo kaži pitanje, brate. Kako je osjećaj biti u studiju? Kako je osjećaj biti u studiju? Pa prelepo osjećaj, verite. Bolje u školi majke mi. Šalice. Ovdje je jako lepo. Ovdje je jako lepo jer je pozitivna energija, ljudi su pozitivni, opuštena je atmosfera i baš onako sve cool. Baš mi se sviđa i rado dolazim ovdje. Ova pesma mi se na prvo slušanje svidela i koliko god je slušam, znači ne znam da li će mi nekad dosaditi ova pesma jer mi se stvarno dopada, pesma je po meni super. Znači da nije super ne bi je ni snimila. Zašto mi se dopala pesma? Pa zato što je energična, eksplozivna, zato što je drugačija od svih pesama koje se danas prave i baš mi se sviđa ova pesma, baš zbog toga što je posebna i drugačija. Ovo sa noći bliži kraj. Pa ja nekako, ne znam, nikada mnogo ne fantaziram, nikada mnogo ne maštam, nikada ne mislim o tome da li će pesma da prođe ili ne. Meni je bitno da se meni pesma svidi i da ja doživim i nadam se da će još neko doživjeti, ali potpuno mi je nebitno da li će proći ili ne. Još jednom kažem, sviđa mi se pesma. Što si mi još ono rekao? Za da li će pesma uspjeti, jel to? Ne, rekao sam... Da se setim. Jao, više da sam spao. Ništa ne desi. Ništa ne desi. Ništa ne desi. Da, ajmo samo taj deo. Zato ne da desi. Ništa ne desi. Bravo, tako treba. Nadam se tome da će se drugima svidjeti i nadam se tome da ću ja super snimiti i da to bude onako kako ja hoću. Tome se nadam. A pregled i to da mi je potpuno nebitno. Jer, ne znam, nikada mi nije bilo... Pesma će se zvati najvjerovatnije, još ne znam, Večnost i jedan dan. Jako interesantna i da, voli vas i ljubi Sofija Terić. Dugo se gledamo, još duže čekamo.